to Srbija. Welcome to Srbija, gde murija ubija, gde nema pravde ni za lek i samo Bog je sudija. Sve ima svoju cenu, nema ništa u poštenju. Umesto da se igraju klinci i siglaju u venu, gde uzori su lopovi, dileri, pevačice. Klinke ne porastu, već su postale jebačice. Pleće još se klimaju, na mobilni se snimaju. Ortacima iz škole u WC-u kako šipuju. Posle se pitate zašto nemamo decu, a ja pitam Boga da li pamti našu adresu. Ceo život na Čekić slušam istu pesmu. 33 godine kad se okrenem desu. Neki kažu meni sad čekaj još malo pa da krene. Promene su proces za koje potrebno je vreme. Idi kući piši rime, ne razumeš ti te teme. Pusti da nas vode pametniji od tebe. A ja im kažem izdajnici palite od mene. Slušajte dobro sada ovo saopštenje. Oformili smo frakcije, ekipe su spremne. Kao Bader Majko ima sve da vas jebe. Spreman kao Hamas, repetiran galaš. Ko novembar ja te vrebam dok ne postaneš moj talac. Kao opis crna ruka, za prevrete sam stalac. Ko beogradski sindikat, drži čvrsto pravac. Ovo je pitanje života i smrti. I ove reke krvi, pustili ste prvi. Sateran u ćošak, ja nemam izbor drugi. Svestan sam da gubim, ali bit će vaših žrtvi. Ovo je pitanje života i smrti. Proklinjem vas Bogom jer me terate da mrzim. Odgovor je teror, ne bili me čuli. Preživeti neću, ali bit će vaših žrtvi. Sve ste nam uzeli, čast i dostojanstvo. Pa šta nije jasno kada sutra neko s maskom? Do zuba u oružju neki očenik u gradskom. Da čuje se glasno, digne sve u vazduh. Gazite po nama, gazite i mrtve. Ne gledate nazad, samo pare da se vrte. Dok ugledni građani seku kila gudre, radnici u sudnici seku sebi prste. Nekad je značilo kad neko ima školu, sad hiljade takvih visi na birou. Gledaju u šolju kad ćeš nako da zavodu, dok vi gledate u ponude da zavodete bolju. Rasprodajete državu, šibicarite lovu, puštate stopku da jedni druge kolju. Ne prljate ruke, to nije za gospodu, ubijate Srbiju bez otiska na pištolju. Vi okrećete glavu od muke i bede, držite medije koji mogu sve da srede. Narod štrajkuje glađu jer nema šta da jede, preće umreti glasno nego tiho da izglede. Od metroa u Tokiju do voza u Bombaju, po svaku cenu da za našu borbu znaju. Život je jeftin kada izbor ti ne daju, zato naplatit ćemo kožu da poruke traju. Ovo je pitanje života i smrti. I ove reke krvi, pustili ste prvi. Sateran u ćošak, ja nemam izbor drugi. Svestan sam da gubim, ali bit će vaših žrtvi. Ovo je pitanje života i smrti. Proklinjem vas Bogom jer me terate da mrzim. Odgovor je teror, ne bili me čuli. Preživeti neću, ali bit će vaših žrtvi. Opet je zastala banda, vi vaša strahovlada. Opet je znak sindikata, na nebu iznad grada. Stolica na vrata, zaglavljena kvaka. Preko usta traka da te pitam nešto sada. Jel ovo napredak vrste, novo deljenje pravde? Jedni gube, drugi grabe, jači jedu slabe. Gledam barabe ove naše kako igraju na karte. Terorizam, virus, kriza, laše da zataškaju sranje. U facu nam se smeju, lože kod dileju. Rešenje ili greška, nemam više ni dilemu. Jutro si izljubio sam ženu, školu odveo sam decu. Živi u boljem sistemu, ja ću da umrem za ideju. Od malih nogu sam u ćošku zida, dalje ne mogu. U životu ko u robu, na ulicu izdeo sam borbu. U skupštinskom holu držim Zolju i Bogu. Odajte poslednju poštu diskretnom heroju. Sve kaplje po papiru, posljednju pišem želju. Ostajte mi zdravi, verni našem htelju. I kad umrem za istinu, ispunite moju volju. Poljubite za mene neku Srbiju bolju. Ovo je pitanje života i smrti. I ove reke krvi, pustili ste prvi. Sateran u ćošak, ja nemam izbor drugi. Svestan sam da gubim, ali bit će vaših žrtvi. Ovo je pitanje života i smrti. Proklinjem vas Bogom jer me terate da mrzim. Odgovor je teror, ne bili me čuli. Preživeti neću, ali bit će vaših žrtvi. Kaži šta misliš, završit ćeš na listi. Crnoj ili beloj, svi su oni isti. Takvim ne bi uzeo ni bubreg da ti poklone. Značiš da si uspeo kad počnu da te progone. Kroz lude godine, džaba dobre ocene. Kad partijske odežde su krojene za prosečne. Za dinar boriš se, koji brzo trošiš se. Osvetliš se, ogreješ, pojedeš i popiješ. Ne spavaš, otičeš, oni pišu propise. Nove kazne, poreze, sutra se ignoriše. Liberalno doba u nama ubija Boga. Može sve i odmah ako platiš koliko košta. Pomišljaš da možda sreću potraži
bežiš daleko. Doživljavaš poraz bez to naglas da si rekao. Niko nema kofere u koje staće korenje. Kraj gde sim provode u sećanjima ostaje. Tuđini spremaš se na pragu obespravljen. Ko te tuži taj ti sudi i vodi na streljanje. Kad jednom odeš dovek potrošeno bežanje. Al na fitilj ovde pogled na odlazak terate. Proždire ga vatra, očekuje se prasa. Kod gada slaba vajda ide sve u param pašća. Samo pitanje je dana, snoj te budi hladan. Jer ulog više nije sama pobunjena glava. Ustani Srbijo majko, probudi se, šta će nam ovo proleće, kad ovi nas ubiše. Često mi kažu da previše sam ozbiljan, sreću ne pokazujem jer neću da poziram. Listam listu propuštenih poziva jer ujutru sam legao, ceo dan je prespavan. Ne znam šta bih bio da nema naših pesama. Krvarim iznutra kada čujem šta se dešava. Ulica je bina, svaki dan je predstava. Ja pišem muziku i tekstove po scenama. Briga i želja teku mi u venama. Ja ne spadam u one koje sreća je prokenjala. Zato mi je drago kada vidim ljude svoje da kidaju za sebe i bore se za bolje. Sve to pratim, sve to me vuče, jer jedan sam od onih koji su spremni da uče. Zamišljen duboko dok po srcu sve me tuče. Živeli moj brate, ne pitaj ništa za I anđeli da siđu ovde, izgubili bi krila, ne nadaj se sreći jer da je htela ona bi već bila ovde. Koga traži spas nema predaje do zore, jer da će biti sutra posle borbe. Tako ćemo vazduh, mirisat će na slobodu, kaznit ćemo izdajnike što su hteli da nam otmu ovo malo života. Što hram je na levu nogu, ali mi verujemo, račun isključivo polažemo Bogu. U ovom brzom gradu zajedno svi starimo, koračajući kroz njega ulicama gazimo. Krađa do bogatstva, tučom do respekta, jer ovde biti pošta nema efekta. Jednog dana gledat ćemo istini u oči, stići će vas pravda preko noći. Mi pišemo istoriju kojoj nećeš moći da staviš traku preko usta, samo daj zora će doći. Ustani Srbijo majko, probudi se, šta će nam ovo proleće, kad ovi nas ubiše. Kao znaš, neko nađe devojčicu, neko nađe neki posao, neko se uplete u kriminal, neku drogu, znaš kako to sve već ide, znači Beograd. Džaba učila te keva kad si željan uzbuđenja ko sva povodljiva deca. Ti izašao na ulicu što samo takve čeka. Prvo teretana bleja pa vutra i teteja. Da bi ušao u klan već sa 17 leta gde si čamio na duh hijerarhije bez keša. Pa su kolele priče po kraju da si klinac smešan dok iz kompleksa besa nisi upucao čoveka. Preuzeo si posao i klijente od njega, oformio ekipu za ozbiljnija dela. Sledila je vendeta, al si izbegao metak. Više jer si bio srećan nego pametan i spreman. To si shvatio ko znak da si jači od sveta, pa si pokrenuo rat da bi uvećao i metak kao kuni. U pohodu za milo se ne zna, demonstrirao si pohlednu brutalnost bez premca. Urednik si crnih hronika, slikar grada greha, blede majke u crnini, ulica je crvena. Ispod kožnog separea, sve živote do GL-a, prizor s prezirom gledaš kao da si iznad svega. Sve dok jednoga dana, kao grom iz vedra neba nisu stigla od dela. Sa značkama DP-a ponuda je direktna, da za službu malo pevaš i dozvola da ubiješ ko 007. Za odrešene ruke i oprost dosijeja, dok odbijanje sa sobom nose pregrš problema za tebe. Dileme nema, stavljaš potpis i pečat, grešnu dušu ceniš 30 parčića srebra. Zvono, u ponoć kad dospevaju računi, nemo gledaš u ponor pred sobom sve crni. Čuješ greše duše, bolne jezive zvuke koji lede krv u žilama, a pakleno je vruće. Zvono, u ponoć kad dospevaju računi, nemo gledaš u ponor pred sobom sve crni. Čuješ greše duše, bolne jezive zvuke koji lede krv u žilama, a pakleno je vruće. Godinama med i mleko daju državne sise, alkovasa ladački, ti bih hteo mnogo više. Sve te unosne kombine koje su te zaobišle zbog podele kolača na sve operativce. Ova mala bara
para hrani brojne krokodile. Pustio si muda i za njima svoje pipke, pa su skupe limuzine ispred tvoje letnje vile. Vlasništvo elite što zabačiš daje kile. Tek u pregovore s ciljem biti ekskluzivni diler. Za zapadni Balkan u budućnosti i šire. Sve po planu ide, dogovoren je sistem distribucije i marketinga prve količine. Po završenom poslu za klijente prijem, beli uzorci u nosu su kristalne čestine, bele krmače po stolu. Odres su širine, zečicu, bosu golu, filove češtine. Upac snaga reda, nastavak je scene filmske. Pod punom ratnom spremom maske skrivaju lice. Kao pitanke sa ćoška stavljaju ti lisice. Gotova je žurka, niko ne sme ni da pisne. U fokus stiže brojeć, paklene mašine, a ti privezan za volan omiljene limuzine. Creva napuštaju govna kada shvatiš da gineš, da te tvoji poslodavci eliminišu za prime. Sada kasno je za besmrtnu dušu da se brine, sada kasno je za spas, čak i čistilište. Jer kad si pregovarao nije delovalo bitno da svaki pakt sa đavolom završava se isto. Zvono u ponoć kada spevaju računi, nemo gledaš u ponor, pred sobom sve crni. Čuješ greše duše, bolne jezive zvuke koji lede krv u žilama, a pakleno je vruće. Zvono u ponoć kada spevaju računi, nemo gledaš u ponor, pred sobom sve crni. Čuješ greše duše, bolne jezive zvuke koji lede krv u žilama, a pakleno je vruće. Zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Kutro zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Forza zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. U gradu je sranje, svi se samo kolju, to što bilo je u topusu, sad i u pištolju. I noževa ko kiše, klinci vodu klice, pošto nema perspektive, među sobom traže krivce. Mutaju preko gutre, svi izgube živce. Vikendom u klubu uvek neko sjebu lice. A šta tu radi Murija? Ona brani sistem, a sistem nam je kriv što je čitulja se više. Oni kažu demokratija, al kad priđeš bliže vidjet ćeš torturu koja svima lomi kičme. U vazduhu tenzija, ne mogu da dišem, al ne treba mi utoka već olovka da pišem. Stari ili novi, Beograd sve je gori, na ulici u školi, kuda ne izvoli. Klanovi idoli da se ponose nertoli, koji misle da je život samo bljesak u sezoni. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Kutro zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Forza zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Jedni utoke se lože, jedni sve da bodu nožem, jedni boksere da nose, a sve to izađe na loše. Al gde je ljubav, gde su muda i vremena druga, kad je padmo snaje, nosar kada bio isko tuča. Sad smo upali u serije, novinske pune su kolone, svakog dana u mesec ovdje ubrijen, onda izvode. Klinci lako dođu gde ne cene dobrotu, batine sipaju ko vodu, ljudi kunu u slobodu. A još ko juče ispod klupe rizle pljugi i kedutre, sada ostale su crte, nekad bele, nekad žute. Nemoj biti glup da ne vidiš kraj puta, slučaj surov sutra gudra siguran kraj putaš. Rupe svuda, niko buden, jaki smeli, sve bi hteli. Zajebi što ne bi neko da uradi tebi. Savršenstvo stremi, ljubavi u sebi, znanje, surovi trening, život jedini što vredi. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Kutro zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi i okreni se sebi. Forza zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Doba pravih heroja i vrednosti prošla su, zadnja su vremena, klinci su u haosu. Kupe brzu patiku, u uškur zategnu, namršte facu i spremni su za ulicu. Odmah gaze po gasu, žure sve da probaju, gaze punu liniju, sve da se ubrzaju. Brzo stope se u masu, jer snaga je u broju. Nema ideala, pa zbog gluposti se kolju. Misle da su muda, ako zavalja se gudra. Za sitnu lovu sitna duša ne brine za sutra. Pušta da mu druga, u smrt vuče struja. Stoji i gleda, dok svi tonu oko njega. Sve je postalo
moda, ovo su đavolja posla. Više nije bitna istina, već koliko nešto košta. Ugasi taj program dok ne isperu ti mozak. Misli svojom glavom, to je prava sloboda. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi, okreni se sebi. Kutro zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Utoke, zajebi, noževe, zajebi, ulice se klovi, okreni se sebi. Forza zajebi, koji će to tebi, imaš samo jedan život, to je jedino što vredi. Kad sam bio mali, zamišljao sam da je moj život film. Onda sam shvatio da u životu ne možeš da staviš pauzu ili da isečeš nešto što ti se ne sviđa. Ne možeš da se vratiš na početak i da ispraviš ako nešto ne valja. Život je film koji se snima bez probe i u kome igraš samo jednu ulogu, sve dok se kamere ne ugase. Moj je život kao stadion, samo incidenti, možda zato što blame. Tamo gde su delikventi, ja neću da mi po kiti skače klinka koja je nabila sise, pa misli da je riba. I gledam se te svađe i zavade koje završe se tučom kada likovi se napale. A ljubav, ja ne mogu da je nađem, možda zato što su me povredile sve stare. Šta je ovo, ne vidim sreću u ljudima, vidim prepušenu decu sa tugom u očima. I taj Facebook mnogo kvari ljude, jer je popularno mesto gde svi nešto glume. Što si više iskren, to su gori prema tebi, kad bi mogli namestili bi čak i sami sebi. A drugovi ko novine samo prenose laži, zato ako imaš nešto dođi pa mi kaži. Sometimes I wanna get the world out my face. I tell them stay in your lane, I tell them stay in your place. If they don't, I smack them all. I smack them all. I smack them all. I smack them all. Kad me noći sve te stignu, ovi dani kad me dignu, zatim da sam neko, al shvatim i suštinu. Da se ne bavim ovim samo radi autograma, nego da bi pričao deci šta im je radio tad. Jer sa 14 godina postala je riba, sa 15 će da prima, sa 16 rađa sina. A ja sa 13 godina sam osetio ljubav, pa sam onda shvatio i pored nje postoji druga. Sa svojih 16 godina sam osetio život, kad sam kod drugara gajbi spavao sa svojom ribom. Adrenalin prvi put sam osetio na tribini, zašto sam se mangupiro i ne znam u suštini. Od tolikih ljudi s kojima sad ne pričam, izgubio sam srce, ali postao sam čeličan. Verovo sam mnogima i nisam više svoj, ispali su dušmaniti što su rekli drugar moj. Ista priča, isti san, svaku noć i svaki dan. Nikada na kolena, ideja i vodilja. Ako misliš da si sam, ne plaši se, dobro znaj. Danas ima gomila, gomila nezalomila. Ovu noću da preguram samo ako stisnem zube. Moje ljude čuvam, ne dam braću, za njih lomim ruke. Kada noću čuka pukne moje muke, znaš ti kume, ovaj grad će da me usne. Treba samo tu da budeš, ovaj grad je moje sada, moje danas, moje sutra. Jutra dočekaju me popove go s instituta, ali nova zora dočeka me, onda pišem nove strane. Ničeg ne bi bilo da nema moje braće, do kraja s vama zajedno, jer da znam nisam zajebo. Mi smo kono kad ti puskar jedan pada, svi padamo. I kada je padao, tada kao jedan štakamo. Radom koračamo zajedno, na trenutak nisam zastao. Sada ostavit ću kosti tamo gdje sam i rastao. Moje san, biti Mike, makar se ko juga raspao. Makar kao meca kaspio za stilovima, brate moje. Jeverica ima stilinu, pa imu njena bol. Ista priča, isti san, svaku noć i svaki dan. Nikada na kolena, ideja i vodilja. Ako misliš da si sam, ne plaši se, dobro znaj. Danas ima gomila.
samo zajedno, nikad priča tanka. Misli sam, tu sam ja, nikad sam dobro znam. Ruka koja čupa, glas koji doziva. Ideje koje vode nas do neba, do slobode. Nekada i sada, tamo negde ili ovde. Ista priča, isti san, svaku noć i svaki dan. Nikada na kolena, ideja i vodilja. Ako misliš da si sam, ne plaši se, dobro znaj da nas ima gomila, gomila nezalomiva. Ista priča, isti san, svaku noć i svaki dan. Nikada na kolena, ideja i vodilja. Ako misliš da si sam, ne plaši se, dobro znaj da nas ima gomila, gomila nezalomiva. Od dana ranih mati znaš ti da sam pravi ratnik, jer te po stomaku mlatih tokom priprema za ring, u koji ću izaći kad te gori je palčić koje kilo na vagi, a žar u oku pamtiš, pamti jači nego kod odraslih od te prve borbe. Razvukog za uvek osmeh, za život dragocen. Sada i ovde neko vidi samo problem, ja rešenja i metode stalno, treninge nove brojne, zalivane znojem, klijele su nade moje zlo. Znalo je da zove, ali nisam skretao pogled na mašine dobre, jer sam znao cenu vožnje. Sive ćelije, zrelije, dele od dilera delije, snažnije i spretnije posle svake serije. Biva moje kretanje, al uvek bit će srećnije u zagrljaju voljenih nego na čelu povorke triumfalne modernih, što bi da se dodvore. Odlučnost u očima, vatra u grudima, u ritmu pulsira poput borbenih putnjeva. Hladnom glavom otvanja reper, 100 puta ponavljam, čvrste šampionima, bolest i opcija. Odlučnost u očima, vatra u grudima, u ritmu pulsira poput borbenih putnjeva. Hladnom glavom otvanja reper, 100 puta ponavljam, čvrste šampionima, bolest i opcija. Odlučnost u očima, na putu do Olimpa, popločanom bodljama gde hladan vetar prožima svaku poru organizma do bola u kostima. Tu slabost treba da godina trud lako sabotira, al volja je vodilja, jaka nesalomiva. Kalila je plovidba mnogim nemirnim morima, što brodova potopila, flotu mornare popila, a srećni im poklonila uspomenu poželja, da zauvek podsjeća na citat brižnog govora. Glavom sjaj kad filtriraš sine, suštinu opažaš i ne postoji prečica gde sreća neizreciva. Nakon tek par koraka bez truda bi te čekala. Nije bitan trenutak sebičnosti mesto, već proces mukotrpan možda vodit će u večnost. Kosti mesto bit će prah, ime zaboravljeno, celog sebe ipak ćeš da daš kao gradivo njeno. Vođen idejom koja bolest duha odbija, do kraja na nogama poraz nije opcija. Zato koračam bez oklevanja i odmora, bez kompromisa, dobro sam na putu do Olimpa. Odlučnost u očima, vatra u grudima, u ritmu pulsira poput borbenih putnjeva. Hladnom glavom otvanja reper, 100 puta ponavljam, čvrste šampionima, bolest i opcija. Odlučnost u očima, vatra u grudima, u ritmu pulsira poput borbenih putnjeva. Hladnom glavom otvanja reper, 100 puta ponavljam, čvrste šampionima, bolest i opcija. Odlučnost u očima, vatra u grudima, u ritmu pulsira poput borbenih putnjeva. Hladnom glavom otvanja reper, 100 puta ponavljam, čvrste šampionima, bolest i opcija. Dobar dan svima, ja sam navijač. Koja su moja prava, da li ih i imam? Zapaljena baklja, šta vam je kriva? Objasnite mi zašto ja robijam. Otkad su im digli plate 400, u našoj Srbiji zavladalo ropstvo. U majci Srbiji vlada
pada dvovlašće, a ja neću da sam ti podcenjen i povlašćen. Zašto? Nisam ja mamin sin, niti neki monstrum, ja im nisam kriv što ih drkaju na poslu. Samo se šliktaju i glume nam gospodu, ako im nisi po volji, oduzmu ti slobodu. Izađeš u grad, na zid im širiš ruke, stalno prave racije, rasturaju žurke. Kad nemaju posla, pišu lične karte, kad nemaju koga, biju navijače. Represija traje, za glupost priveden, probijam zlopake, ministar Feder. Represija traje, za glupost priveden, probijam zlopake, ministar Feder. I da je sreće, da je zakon zakon, da je Dačić Feder, odavno zna već svako. I ona kurva, ministarka Snežana, kako radi vidi se da nije dobro jebana. Stanje u sportu, za to je ona kriva, ona je od sporta napravila kriminal. Našalju u pritvor, po ušima na sklepisu, jer ona želi da se navija kao na tenisu. Dvorska policija, to su ti te kretati, naša tri druga su privedena zbog petardi. Tako da se više ne čudim tim glupostima, jer kako da zna zakon kad ne zna da čita. Treba da se stane tim njuškama na put, jer je zbog njih u zatvoru tvoj drug. Bez straha navija i bodri svoj klub. Ajmo! SRNN, AC, AB. Želimo da podržimo sve navijačke grupe i sve uhapšene navijače, jer dosta je bilo represiji nad nama. Nerete se, braćo naša. Ajmo, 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 ajmo. Majko Srbijo, ne znam da li sam ti rekao, gledam tvoju djecu kako odlaze daleko, negde tamo preko mora, preko brda i planina. Pa kad jednom odu, tebi ne vrate se nikad. Tamo nema krzne slave, ni pogače za Božić, ne svaki dinar mora pametno da troši. Oni ne žive ko kraljevi što imaju manire, tamo čiste ulice i peru im tanjire. A kad dođu, kupe kuće, kupe kola, da se dokažu pred svima, stave pozlaćenog orla. Tu su kapije, bazeni, novo popločana staza, ali nije bitno što pred kućom on još uvek nema asfalt. Shvatam, novac ubije nam želje, puno genijalnih umova je pobeglo iz zemlje. Ali biti pravi Srbi, dostojan patriotizmu, neće čekati u crkvi, a ne redove za vizu, brate. Biće bolje, samo verujte u svoje snove. I znam da boli kada mladi čovek nema love. Nije rešenje da se pobegne i da se ode. Ja volim Srbiju i zauvek ću biti ovde. Biće bolje, samo verujte u svoje snove. I znam da boli kada mladi čovek nema love. Nije rešenje da se pobegne i da se ode. Ne treba neko zemlju podići na svoje noge. Zemljo, ja ne osjećam da je prezir, pišem tvoje pismo, govorim tvoj jezik, ali vidim kako mnogi zaborave pokoljenja. Pa to klinem tvovo pismo, sad latinica nam menja. Brišu ti poreklo i skidaju te s karte i celu tvoju zemlju podsepaće na komande. Ja ne želim to da gledam i ne ponosim se time, ja ne palim se na zapad, MTV i crne ribe. Sve je teže, ljudi se stide rituala. Ja sam odrastao u kući gde se pravi krsna slava, gde se poštuje i ceni roditelj na prvom mestu, gde se parče hleba deli kad u kući imaš sestru. To je borba, a ljudi nemaju strpljenja, misle rešit će probleme kad im kažu doviđenja. Ja to znam da u tebi nikad ne mogu da uspem, ali dalje stojim ponosno kad tvoju himnu puste. Biće bolje, samo verujte u svoje snove. I znam da boli kada mladi čovek nema love. Nije rešenje da se pobegne i da se ode. Ja volim Srbiju i zauvek ću biti ovde. Biće bolje, samo verujte u svoje snove. I znam da boli kada mladi čovek nema love. Nije rešenje da se pobegne i da se ode. Ne treba neko zemlju podići na svoje noge. Biće bolje, biće bolje, biće bolje, biće bolje. U sali treniram, nova borba, pobeda, crne kobre, pirota, beži sa ulice, sama treniraj. U sali treniram, nova borba, pobeda, crne kobre, pirota, beži sa ulice, sama treniraj. Levi stav, drži garda, noge digao si grad, pa u ringu lavi srce, samo jedan jeste maks. Ovde najjači se bore, protivnik se uvek plaši, zato samo sportski brate, levi troše pa ma vaši.
Bog stup, crna kobra pirot zraste, zahvaljujući treneru u fajtera izrasteš. A život te ponekad, brate, natera da plačeš. U svetu kad si fajter kažeš samo idem dalje. Učenici majstori, realnog aikidoa, svi jeboslovno spremni kao Rocky Balboa. Trpite bolove, cevanicu kad ti otvore, a ti kod crna kobra pljuđe smrtano se otrove. Skupljete botove, nova runda počinje dok adrenalin puca, prati protivničke pokrete. A kada čuješ ono, diži nivo koncentracije. Nema stajanja dok ne vidiš bele zastave. Kad misliš da si spreman, razmisli opet. Trenira jače, nemoj da te puca kompleks. Prva 3 mesta, učenici crne kobre. Pobjeda je tvoja, spremaju ti doček. U sali treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. U sali treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. Čvrsta volja, stisni zube, nikad nije gotovo. A modrice ko medalje, brati nosi ponosno. Bez sipa znoj, svaki dan jači trening. Pozitivna misao sa verom u ring. Pogled mi je strah, pa levica i desnica. Brzi poput munje, elita jedinica. Vatra u očima, smeši nam se pobjeda. Pazi, pazi, otrovno, kobra opet ujeda. Koristi tvoju mladost da te ulica ne poguta. Jednu grešku napraviš i priča bit će gotova. Svet je pun otrova, živi život pravo. Izbegni sve te prepreke i ne stavi hrabro. U treningu sam stalno jer verujem u bolje. I ne tratika me prati da bih ostvario snove. Svaka runda kao zadnja, za predaju se ne zna. Svi zajedno ko jedan, nimo ničega ne preza. U sali treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. U sali treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. Treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. U sali treniram, nova borba, pobjeda. Crne kobre, pirota, preši sa ulice, samo treniraj. Što ih ulica uvi sada diže, za delikvente klince što ih prva kazna stiže. Beograd je čudo, Beograd je zakon, Beograd je tržište, Beograd je zatvor. Sve više su na ulici, ne idu na čas. Iz školske klupe uđu pravo u Air Max. Osvanu u hronici, majka traži spas. To je novo za vas, staro za nas. Gledam decu kako rastu po kraju. Hodaju po paklu, misle da su u raju. Kerovi znaju, pa to ovako izgleda. Valjaju, padnu, dovedu ih do izvora. Za mladog Srbina Srbija ubija. Matori nema posla i bulja država. Kad ne može sebe kako njega da izdržava. Treba da radi kod crnac da se ponižava. Tu počinje priča zvana borac. I to je rovac, budi jak, nađi novac. Znaš da travu puši svaki srednjoškolac. Spakuj, prodaj i uzmi pola. Karaj kurve, čašćevaj i kupi kola. Sljedeća stanica, koka preko stola. Za one što se lože, ova pesma je od bola. Za male velike vojnike, moj Beograd. Jedan pogrešan korak, iskreno si sa puta. Pogrešna ulica i počeo si da lutaš. Pričamo sve ovo zato što prošli smo tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda. Jedan pogrešan korak, iskreno si sa puta. Pogrešna ulica i počeo si da lutaš. Pričamo sve ovo zato što prošli smo tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda. O Beograde, prijatelju moj, zašto dečak tvoj mora sad u boj? Suze, krvi, znoj, samo se ne boj. Ne gubi dostojanstvo, do kraja budi svoj. O Beograde, uzimaš mu sutra, daješ mu da bude diler od preko puta. Noćima da divlja, da očima koluta. Besan je na tebe jer ne zaspi do jutra. O Beograde, da li veruješ u nas? Što izbojih je tako mlad, verujem da znaš. Pa reci mi moj rođeni, da li čuješ glas jedne izgubljene mladosti koja traži spas? O Beograde, šta je toliko strašno? Čega svi se plaše, a šta je ono važno? Što treba mi da sledimo kad srce lupa jak? Nada poslednja umire, još nije kasno.
Pričamo sve ovo zato što prošli smo od tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda. Jedan pogrešan korak, iskreno si sa puta. Pogrešna ulica i počeo si da lutaš. Pričamo sve ovo zato što prošli smo od tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda. Sve je luđe i luđe, mlađi hoće tuđe. Teško se izađe, a se lako uđe. Ja se svaki dan borim da imam nešto svoje. Ako ne budem imao, uzet ću tvoje. Svaki dan se ponavlja jedna ista priča. Juri pare, uzmi pare ili se ništa. Okružuju me razne face i sjebani umovi. Uzmem dim da se smirim i da odmorim. Pokušavam da budem iskrena da se ne ponovim. Kako da oprostim, tugu da zaboravim. Noću se budim, tripuju me snovi. I što sam bolji, moji snovi sve su gori. Valjda je to zato što ne mogu ja da biram. Ima mira samo kada rep mi svira. Ovaj koji slušaš uzo sam od vira. Za moju braću, moj grad, ajde svi sad. Jedan pogrešan korak, iskreno si sa puta. Pogrešna ulica i počeo si da lutaš. Pričamo sve ovo zato što prošli smo od tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda. Jedan pogrešan korak, iskreno si sa puta. Pogrešna ulica i počeo si da lutaš. Pričamo sve ovo zato što prošli smo od tuda. Bolje idi karaj nešto ako imaš muda.